Maja, dobar dan. Dobar dan. Kada sam juče hteo da te zovem, dok si bila na Zlatiboru, ono što sam imao u glavi to je da si ti neko koji tolikom ljubavlju radio pokreće, brine o radiju, pokušava da prenese ljubav prema drugima, da ja to zaista nisam sreo. Možda si ti srela čoveka koji je zaljubljen u radio kao ti, ali tvoj deo, tvoja funkcija, tvoja misija kada je radio u pitanju, to je neviđeno. Evo i taj Zlatibor juče, 20. koji po redu, to ne može svako. Hvala ti lepo. Da, 23. radio dani su održani od nedelje do juče, praktično tri dana smo bili na Zlatiboru i hvala ti na ovim divnim rečima. Ja moram priznati da se juče dogodilo i to da je naš gost iz Mađarske u jednom trenutku izašao i rekao da mora da mi kaže da je potpuno neverovatna energija kojom ja se borim za radio i rekao je pri tome da je on svojim mađarskim kolegama, dok je bila korona, kriza i sve ostalo, govorio: pobogu, pogledajte kako se oni tamo bore i pogledajte šta radi Maja i gde se ide i šta objašnjava ljudima i na svim medijima, a vi ovde hoćete da se ubijete. Tako da hvala tebi i hvala naš drugu Pidru koji je također to istakao. Zapravo ja mislim da tako treba da se radi i da neko ko vodi već 14 godina Rab Srbija treba na taj način da promoviše radio. I zaista na našim radio danima ono što je negde možda najvažnije, bili su ne samo svi članovi Raba i radio stanice koje su bile naši gosti, zatim gosti sa televizija, gosti iz drugih udruženja, iz UNS-a, iz PROUS-a, znači izuzetno jedna posvećenost velika, predstavnici Filozofskog fakulteta, zatim svi oni koji sa nama imaju kontakt od ministarstva, gde su bili i pomoćnica ministra i specijalna savjetnica ministra za kulturu i informisanje, do čelnih ljudi RTS-a, direktora Sokoja, direktora OFPS-a, dakle, ne znam da sam sve zaboravila, gostiju iz celog regiona. A čak smo imali i zadovoljstvo da vidimo naša dva prijatelja, moram tako reći, radijska stručnjaka, jednog sa Aljaske, Riča Meklira, i jednog iz Bostona, Bada Stajkera. Dakle, uz Tamaru Mikuš, koja se javila sa Šlager radi iz Budimpešte, to je bila stvarno jedna velika ekipa ljudi koji vole radio i znaju šta je radio. I zaista sam ponosna na sve to kad sam počela da čitam i da pozdravljam goste. Dakle, kraja nije bilo. Da usto kažem da su tu bili ljudi iz propagande također, iz udruženja propagandista, da su tu bili ljudi iz marketinških agencija i da je bio recimo i direktor Color Press Media Grupe Robert Čoban. Dakle, to je bilo jako jedno zanimljivo okupljanje sa mnogo ljudi i mnogo interesantnih stvari smo čuli. Sad ću ti kažem nešto što sam ti možda već rekao. Kada sam tamo 2006. izašao iz Radio Pirota i napravio ovaj moj radio, osetio sam se usamljenim. I onda si se ti pojavila, dogodio se Rab i meni se vratio osmeh. Hvala ti, hvala ti. Zaista negde ta energija koju nose ljudi, članovi Raba, predstavnici svih radija, može samo da se objasni ogromnom ljubavlju prema radiju, a onda je ta ljubav između nas velika i mi zaista se osjećamo kao jedna porodica. Savjetnica ministra za kulturu i informisanje, kada je izašla da otvori Radio Dan, je rekla: neverovatno je, ja nikada nisam videla tako familijarno udruženje, gde je zaista sve toliko lepo i gde se zaista svi vole i pomažu jedni drugima, guraju jedni druge na svaki način da budu što bolji, što uspešniji. Kaže, to se retko kada viđa. I onda je meni srce puno, ja sam zaista srećna zbog toga.